Vanja, dobro jutro tebi i svim našim gledocima. Pa veliko mi je zadovoljstvo što ovde sa trga možemo da najavimo, ja bih rekao, spektakl. Ja sam neko ko voli sport, ali ovo je događaj kakav nismo imali prilike da organizujemo ovde, da doživimo. Highlander, svi su gledali film sa Christopherom Lambertom, ali je ovo jedna prelepa priča koja povezuje sport, ekologiju, mnoge segmente života, naravno idealna za razvoj turizma, toliko volimo Staru planinu, a sada će Staru planinu moći da upoznaju i brojni sportisti, zaljubljenici u prirodu, planinari. To će vam bolje reći, da ne pogrešim, Kristina Dimitrijević, ambasadorka Highlandera, koja je naša prva sagovornica. Kristina, dobro jutro i hvala što govorite za našu televiziju. Dobro jutro, ja sam Kristina, ambasador Highlander projekta i, da kažem, visokogorac i alpinista. Prosto prepoznala sam ovu priču i postala deo svega ovoga. Naime, očekujemo oko 250 ljudi iz 10 različitih zemalja, najviše Srba i Hrvata. Tu dolaze i Bosanci, Crnogorci, pa imamo neke ljude iz Amerike, Singapura, Danske. Mi se nadamo da će oni svi uspeti da dođu, prosto zbog cele ove situacije oko COVID-a. Jako važno je da napomenemo da Highlander nije trka, već jedna avantura života. Dakle, ljudi odlaze u planinu, spavaju pod vedrim i otvorenim nebom, snalaze se pomoću karte i prosto imaju taj ceo jedan doživljaj, da kažemo, iskustvo pravih gorštaka. Takođe, jako važno je da napomenemo da ništa od ovog ne bismo uspeli da realizujemo, da nije bilo grada Pirota koji je fenomenalan, čist, jako otvoren, ljudi su prijatni, jako ljubazni za saradnju. Naravno da spomenemo i ljude iz turističke organizacije Pirota i Srbije šume, koji su zaista otvorenim srcem pružili punu podršku nama. I eto, mi ćemo danas ovde na trgu biti do 5 sati, dođite da se malo družimo i eto, to je to otprilike. Kristina, ja ovdje imam neke podatke, 100 km, spava se pod čatorima, rekli ste, avantura života. Da, baš tako. Mislim da će možda čak i Jurica to više da vam i bolje objasni, zato što su oni nekako i započeli celu tu priču u Hrvatskoj sa svojim projektom. I zaista očekujemo nezaboravnu avanturu, da se prosto ljudi okrenu pravim vrednostima, da prepoznaju celu priču i da prosto počnu da se kreću u prirodi. Eto. Kako se ljudi hrane, kompletna ta organizacija? Čitava organizacija je zaista dobro što se toga tiče i sve smo to realizovali. Dakle, oni spavaju na određenim kontrolnim tačkama, njih čeka hrana, sve po dogovoru, tako da tu neće ni biti nikakvih problema. Prosto samo je potrebno to vedro raspoloženje, dobra volja i eto, ljubav prema planini. Eto. Ja pretpostavljam da tu ima i ekstremnih zaljubljenika u ekstremne sportove. Hoće li biti angažovani neki vodiči iz naše kraja? Planina je to, kako vole ljudi da kažu. U organizaciji svakako su zaduženi ljudi iz Pirota, koji zaista su u planini, dobro je poznaju i deo su cele ove priče i cele naše ekipe, tako da... Vidim prijavljivanje danas do 17 sati, šta to znači, ko dođe danas do 17, moći će da učestvuje u ovoj avanturi. Tako je, prijavljivanje je i sutra, znači sve u zavisnosti kada ljudi budu u mogućnosti, kada budu stigli, pošto neki ne dolaze svi iz Pirota, naravno, dolaze iz raznih zemalja i sad prosto vidjet ćemo kakva je ta situacija oko prevoza, ali sve, ja verujem, to kako treba i da će se pojaviti na vreme. Ovo je globalni brend što se tiče Highlandera u Srbiji, kako tu stojimo, je li bilo ovakvih sličnih trka do sada? Ne, ovo je prvi put da se ovakva neka organizacija dešava, nama je jako drago i zato moram da napomenem da grad Pirot, koji ima veliki udeo u svemu ovome i sve njegove institucije, prosto su doprinule da ovako neka globalna stvar zaista bude na visokom nivou i da nam pruže punu podršku s obzirom da je prvi put da se ovako nešto dešava u našoj zemlji.
hoćete li poslednjih dana opet doći ovde u Piro da sumiramo utiske? Naravno, pa mislim, naravno, to se podrazumeva, pogotovo mi iz organizacije. Zaista smo izuzetno uzbuđeni i prosto jedva čekamo kako će sve to da izgleda. I mislim, verujemo, nadamo se najboljem. Eto jedno, ajde da kažem, lično pitanje, koliko si ti u ovom projektu, koji su do sada bili tvoji najveći izazovi? Ja sam visokogorac i popela sam zaista dosta svetskih vrhova i imam planinsko iskustvo. Ušla sam u ovu priču, ajde da kažem, pre nekih 2 godine i prepoznala je kao pravu, naročito zato što je u pitanju naša zemlja koja nema ovakav projekat. I prosto želim da radim na tome i da se bavim celom ovom pričom, negde sebe pronalazim. Opet napominjem, prošla sam i putovala sam dosta po svetu i verujem da ovo zaista će da zaživi jako, jako. Zašto to pitam? Znam da u Pirotu ima sve više i devojaka i dama koje vole planinarenje, koje su često na Staroj planini. Da li je ovo i za rekreativce ili ipak treba neka priprema? Priprema naravno treba, u smislu fizička priprema i tih nekih stvari koje su neophodne za sam događaj, ali poenta je, pitat se stavlja zapravo na ljude koji nisu dovoljno osnaženi da odlaze u planine. I mi, naš projekat se zapravo i bazira na ljudima da se osnaže, da krenu prosto u planinu, da osete celu tu priču i zapravo ovo jeste jedan brend za sve ljude. Znači, nismo rasporedili profesionalce, zato imamo staze koje su određene, recimo 55 km, 100 km, uskoro planiramo još neke projekte, opet neke manje, ako neko možda to bude previše, ali za svakog ima i verujem da će se svako snaći, doživite zaista neverovatno iskustvo. Kristina, hvala. Eto, poštovani gledalci, čuli ste Kristinu Dimitrijević, zaista izuzetan događaj, a sada ćemo imati još jednog sagovornika ovde. Meni je drago da je sa nama i Jurica Barać. Jurica dolazi iz Osijeka i on je direktor brenda, da tako kažem. Jurice, da li sam u pravu? Vi ćete se bolje predstaviti. Pa dobro, zapravo vodim tim Highlander. Pozdravio bih ovim putem vaše gledateljice i gledatelje. Izuzetno mi je drago da smo ovdje u Pirotu, da zapravo globalna Highlander turneja kreće iz Pirota sa Stare planine, a onda ide dalje prema Austriji, Crnoj Gori, Egiptu, Portugalu, Maroku. Imamo ove godine zapravo 15 zemalja. Prvo bih iskoristio priliku naravno da se zahvalim i našim partnerima u Srbiji, a to su firma Camper Planet i udruga Atara, koje su nam pomogli zapravo da dovedemo ovaj brend u Srbiju, koja ima fenomenalno okruženje i Stara planina izgleda nestvarno i mislim da će prvi internacionalni Highlander ove godine biti genijalan. Da imamo, kako što je Kristina rekla, skoro 250 učesnika iz više od 10 zemalja svijeta, naravno regionalno najviše, ali to je početak i ja vjerujem da će već nakon prvog Highlandera iduće godine to iće na, ne znam, 400-500 sudionika iz 30 zemalja. Pretpostavljam da organizacija dovedena da tančina, da ljudi ne treba da brinu ni o bezbednosti, da su tu i lekari, da je kompletan tim sa vama. Da, standard je vrlo visok, naši partneri su se potrudili oko toga i zajedno s gradom i turističkom zajednicom i službom spašavanja, organizirali sve od sigurnosti do liječničke pomoći, tako da sudionici ne moraju briniti o ničemu, zapravo trebaju doći i trebaju uživati, ali trebaju biti spremni. Nije lako proći 50 ili 100 km na planini. Kako neko ko dolazi iz ravne Slavonije, kako se čovjek zaljubi u planine, treba li to da pitam, otkud vi, da kažem? Da, pa to je jedan fenomen, ima dosta planinara nas iz nizine, zato što nam je uvijek bilo kao čudno, ok, kako izgleda to kad se popneš gore. Ali mi se već 10 godina bavimo sportskim događajima, radimo puno različitih događaja, Highlander je jedan od tih događaja, nama sad trenutno je najdraži. I evo, ideja Highlandera je ne samo napraviti neku avanturu na planini, imamo u Egiptu na Dinama. Popeti 100 metara Dine je jednako teško kao popet se na vrh možda od 1000 metara. Pa ne znam, u prašom i po ledu, snijegu. Tako da evo, to je neka ta svjetska različitost gdje
Highlander idu iz države u države, u državu i probavaju nove avanture. To sam želeo da pitam, ne brinu vas ni vremenski uslovi. Jednostavno rekli ste, avantura, izazov, mnogo više od običnog događaja. Tako je, kao što je Kristina rekla, događaj je otvoren za sve, svi se mogu prijaviti i iskušati svoju osobnu spremnost, nije utrka, nije bitno ko je prvi, drugi, treći, to je nama totalno nebitno, više je bitno to neko druženje, promocija zaštite prirode, uživanja u prirodi, živimo prestresan život, stalno od trčanja na posao, obaveza, i ovo je jedno opuštanje gdje čovjek kad ode na planinu, 5 dana nema signala, odmori se od svega i zapravo može malo razmišljati o životu, o sebi, o nekim budućim koracima i jednostavno neka ponovno spajanje sa prirodom. Nisam pitao Kristinu, ali očekujem neke fotoaparate, kamere, da donesete neke neverovatne snimke. Da, imamo i foto i video tim, inače Highlander kao globalna planinarska serija ima i distribuciju tih materijala u preko 120 zemalja svijeta, gdje imamo Icarus grupu koja je naš partner u tom segmentu, ali imamo i dobar velik broj zapravo i followera na našim društvenim mrežama, radimo s puno internacionalnih medija, tako da uz to što je ovo jedan kvalitetan događaj u smislu za sredinu, to je i za promociju velika stvar, gdje će se Stara planina, grad Pirot i okolica pokazati preko 100 zemalja svijeta u našim highlight materijalima. Drago nam je da ovo čujemo. Eto, poštovani gledalci, ovde na trgu gde mi sada stojimo, bit će ekipa Highlandera, koliko sam ja shvatio, danas do 17 sati, dođite, imat ćete sve informacije o ovom događaju, o nekim budućim aktivnostima, verovatno dobiti neki promo materijal, a ko je spreman da krene u, reče Kristina, izazov života, neka se prijavi, krene sa ovim ljudima u jedno drugačije istraživanje Stare planine. Vanja, toliko za ovo jutro sa Gradskog trga.